Dobar dan, Draško. Dobar dan, batice. Šta je to, brate moj? Šta se to sprema? Dane, brat nije tu. Da pomogne. Ja sam zamena. A šta praviš, matri? Pa neki pasuš, gulaš. Šta će bude? Brate, ovo je bogato. Ma svega. Svaka čast. A? Svaka čast, nemam reći. Četiri, pet komada ovakav, što ostav. Ili može malo da se iseče ovako pre kuvanja? Može. Ali posle snimanja. Dobro, dobro. Ništa. Što se mi je promukom? Koje si... Pa imao sam Sinulić koncert. Da, u Sava centru. Nisi imao u Sava centru. Ne, ja. Bio si sa mnom na žurci. Evo, ja ću da kažem iskreno. Ja sam inače, Miloš Đukić je imao koncert u Zvijenci. Na žurci nisam imao. Ne, da, privatna žurka. Ne, žurka ne, maloletna deca nismo ne, smeli da snimamo. 18. rođendan je bio. Bilo tu mnogo malote dece. Ja sam bio pred grupa. Milošu. Vokalni glas. Da. I opevao sam jednu pesmu i onda je Miloš kao zvezda tu nastupio. A posle sam se ja povukao anonimnost. I pratio sam ga kao prateći vokal. Tako je. Tako je. On kao kaže Miloš Đukić, ja kaže Miloš. Tako je, tako je. Ali bilo je veselo. Meni je žao što ne smemo to da objavimo. Ne smemo da objavimo to zato što tu neke devojke... Pa i deca maloletna. Možda su bile malote devojke, možda su bile punoletne, ne znam nije, ali skidali se bruseve. I bacali su... Dobro, nećemo o tome, svašta nešto pa da, je bilo. Pa da, ali bilo je, ali što su bacali na tebe Bruse? Brus baci na tebe. Pa dobro. On je ona, ona ima 22-23 godine, brate. Da. Što baca Brus na tebe? Da. Pa jebote, šta? Ja kažem... Če se slikaš, brate? No, da no, snimiš? No. Kako je? Evo, zdravo. Šta radimo danas? Kuvamo pasulj, pijemo, uživamo. Da. Možeš, možeš, ako hoćeš. Znači, Miloše, ja šta ti kažem, brate, otvarao, one su preskakale preko mene, htjele su da mi bio... Da dođu do mene. Da bi došli do tebe. To smo vidjeli svi. Da li su bile pijene ili drogirane? Normalne nisu bi! Nema šanse da su bile. Reci ti nama, šta ti je bilo juče? Pa, juče, kad sam došao s koncerta, o, da, ovo je udarac. Fan. Da, od Kamenovih, hvala vam. Pa da, jedan me gurno s leđe i pao sam... Ogrebao sam ruku i onda je pobegao. I dok je bežao, kaže mi, dobacio, kako da se izjasnim. I'm sorry. Da, što si ti gurno kameno, ko ovo ono. No. Ali dobro, šta je tu? Ko će još u klip? Jel hoćete? Možda, ajde, brate. Ćao, brate, zrađu lika na svetu. Imamo goste. Tu je i Milan. Pozdrav si čije, brate, moj. Moj sestrić, Milan. Zdravo. Tu smo svi. Idemo da vidimo šta se napolje dešao. Kuvamo pasu. Da ćemo da prdimo. Idi smanji radio, ne sam na YouTube kad je muzika. Ej, ja ću, znam. Ajde, čekaj, pi. Uzugas. Neću da prekidam. Znači, pripreme uveliko, ovo je žestoko. Pasulj bit će odlična atmosfera i zabancija. Da. Kao što je već bilo. Uvidi se da će... Ima tamo žestinu ako ćeš da piješ. Ne, ne pijem na žestinu. Da. Upio sam ja, brate. Vidio, je li smanjio? Jes. Možeš. Ja sam zbog YouTube-a, onda me kazni. Da vidimo, opa! Mi idemo ipak prirodnim putem. Dobar dan svima. Evo ga moj, my brothers. Oću. Serbia man. Ajde imamo, šta spremamo? Bogato, bogato. Sve je spremno. Sve je spremno. Jesam. Sumorio s nama danas. Praznoio. Odakle ste? Iz Beške. Da pozdravimo celu Bečku. Pozdrav, celu Bečku. Kona je još tu, ima više ekipa. Ima, Indija, Beška, svi smo tu. Temerin. Opa, lepo. Opa, lepo. Samo ne znam da li njih smem da snimam. Kameni, kako je danas?
Kako? Kako je danas? What? Emine? Emine? Samo ispoštu da ispeta. Šta se radi danas? Pije se. Pazi, ja sam ovaj kazan u sredini, ovdje je neki mađar. Sprema neka klopa. Dale, evo ga čika. Dobro, nećemo njega snimati. Dobar dan. Ček, ustavili. Ćao, Mile. Kako je, momci? Šta ti je sad, Kameni? Stavljene. I suvog mesa, brdo. Daj ti, ne valja brdo. Preterano. Ne valja. A nek se razbiju, nek se otruju. Ja sam raspremo na to. Ljudi ovako stavljaju. E, mora zagradiš to. Biće ekstra. Mora se meša. Da ne zagori. Duva vetre, mora staviti ovdje nešto, ne može staviti. Ne treba. Ko je kuvar? Jeli, ko je kuvar? A Čale, ne znam šta da ti kažem. To niste prvo luku pržili, hvala. Ovo je sve na brzinu. Ne znam. Nek se kuva, 4 sata, bit će dobro. Stavio sam prst, izvinjam se. Ne si stavio prst u bulju? Nisam. Evo, dolazi. Ništa, to je to. Nastavit ćemo snimiti. Ako hoćeš da piješ kurac, moješ. Ćao. Tu se nasloni, neš pasti. Drž ga, bre. Catch him. He's going in that direction. Catch him. Okay. Šta se dešava? Ko ima cigaru? Daj mu cigaru. Ljudi, šta se desilo ovdje? Pivo. Šta se desilo? Možeš da nam objasniš. Prosipaš pivo. Što? Šta se desilo, Draško? Nisam uspio da dođem da snimim. Kameni, šta je bilo s to? Šta se desilo to? Na očku. A ko treba da zna? Na očku ja možem baš. Draško, sve ćeš da prospe, šta ću da pijete? Pa razbijaš flaše, Draško. Može da razbije, ja ću da platim, nego da se ove... Može Zulo da bude u klipu? Može. Ako uspe da se vidi... Evo naš jedan pratioc, fan, prijatelj pre svega. Evo, bit ćeš na YouTube, Miloš Đuk. Biješ na YouTube, brate. A reci mi, Draško, neće mi kaži šta se ovdje desilo. Ajde, pitat ćemo Milana. Milane, šta se ovdje desilo? Nisam stigao da snimim. Pao je kamen. Kako je pao? Držao se, malo je popio i pao se... Malo? Malo, malo... Kamen, šta bilo? Malo više on popio. A, gdje je Džana? Malo više. Samo pio. Kasni malo na pasovi, vjerojatno se skuvao... Znači, odvalio se. Pa šta ćeš? Dobro, hvala ti Milane. Kameni! E, poslije ti snimke, brate, bili smo. Paži, vidimo se u nastavku. Ajde, matori! Ajde na pivo! Ajde, Miloši! Nemo da snimaš, idu kurac, bre, daj mi bre sekiru jebote. Čekaj. Milane, daj mu sekiru. Znam ja da je sekir. Rizično, evo ovdje, tu gdje me gađa. Daj mu brema solu u uglavu! Ajsa! Prske! Sad te gađu dobro, brate. Kako je? Dobar dan. Gdje si, zvezdo? Vešću! Kad su Sremci krenuli iz te Pruške gore i odoše za Bosnu tamo da se bore. Kad su došli do Bosne, do te reke Save, ugledaše Majevicu, ugledaše se plave. I Svetoga Save. Tako je. Brza voda koja je na prvi kanjon.
Brat Rašinka daje po svoj petini. Šta radite, jebe vam gajde. Jebo majku, nema večeras od betoniranja, ništa. I gotov mi imaš. Ko si ti ješ? Ja sam Boška, odmah. Vidi ovo. Ko koga bari? Organizacija, svaki dan treba da bora sa nekim. Kameri! Svi sljedeći, svi zadovoljni. Miloš, ti imaš klip. Pozdrav, braćo. Javlja se. Kaži mi ovaj, koji je još iz Beška? Ja. A ti nisi ti? Stanišić. Oni dođe. Pa dobro, neka je dođe. Što ti kenješ da pičko jedan? Ja znam ove, ja sam dođe šupeški, pre 60 godina. To je to za sad, Draško? Odlično. Odlično, odlično, nije direktno na vatri. Odlično. Vidimo se u nastavku klipa. Da. A, žvalavić. Ljudi umiru. Već nema kod ovega. Ja dobro. Da, da, da. Ne razumiješ. Ne, Miloše, izvini. Evo nas. Nastavljamo kuvanje. Morali smo da podelimo, ono je bilo mnogo gusto. Draško nije dobro odradio. Sve bi bacili, ja mislim oko 7000 dinara, da ne slažem. Morali smo da podelimo pasulj u dve posude, da ne bi sve zagorelo. Iako gusto je bilo, evo kameni se totalno napio, ne znam ni ja šta se dešava. Uglavnom, podelili smo, gde si Milane? Podelili smo u dve posude, znači, ovaj pasulj. Sreća komšija je došao. Ma vidi gde hoćeš, bre. I evo sad je ređa, to će biti dobro. Počelo da krčka. Počelo da krčka. Na vreme je došao komšija. O, Emine. Šta radiš? Ma vozi, Miško. Šta ima ljudi? Hoćemo doživeti danas taj pasulj. Da nije bilo, danas ne. Da nije bilo komšije, sve bi bacili, preko 7000 dinara. Hvala mu, Luki. I Luka se vraća da nam pomogne. Pošto Dane nije tu, podelili smo. Nije Luka, nego Uka majmune, jedan smrdljiv. Dobro, dobro, samo ti sveri. Golube moj beli. Ljubomorno govno. Kaka Luka, bre, kako može da Luka? Hoćeš da pozdraviš nekog? Neća nikoga. Daj neku, devojko, pozdravi devojko. Kako se zove? Ne znaš kako se kaže Luka. Ne znaš kako se kaže Hacienda, nego Hatienda. Veš, blagi vezi. Kako se kaže Luka? Ajde, Luka. Izbačen si iz zadruge. Ćao. A šta si ti, mudonja neki? Ćao. E, a čekaj, zašto je izbačen? Zato što je žohar. Ko su tebe? Žohar. Ja sam slučajno kupio sprej za komarce. Ovih dana ide glasanje, ne znam da li si čuo za tebe. Ja sam slučajno kupio sprej za komarce, ali nisam znao da piše da izbacuju i žohare. Kaži mi koliko... Pa vidim, ti nisi više tamo. 25.75. 25.75. Snima ga, mamu, namer. Ajde, bilo ovo 49.50. Šta je, Emine? Može. Može vam pozdrav za Bešku, brate. Pozdrav za Bešku. Brate, mesta i sve okolini. Evo, ja potpisujem, evo, Milošu. E, može onda pozdravi, prekidaš. E, pozdravio sam, ja sam Bešku. Evo, ja pozdravim Bešku. Pozdravio sam, danas sam Leža, pozdravim ponovo za Bešku. Sve najbolje. Ali, jedva čekam to glasanje, da li će Draško da izađe, da li će da ostane. I ja jedva čekam za par dana. Ja jedva čekam, ja hoću večeras. Sutra, jedva čekam. Za par dana je glasanje. Ja ću prvi glasati za ono što traži. Tako je. Ali slušaj, ja imam armiju za sebe. I ja sam mislio. Armiju, ja sam mislio. Armiju My Brothers Burundi. Dobro. Armija. Beščani! Ili ima još neko nekog da pozdravi? Milane, imaš da pozdraviš nekog? Osim porodicu. Milu i tatu. Lepo tebe.
Ne sliman. Imaš ti neko da pozdravim? Imam ja neko. Nastavit ćemo snimanje. Evo, pasuće krčka. Jedan i drugi, da vidimo tamo, na šporetu, da ne zagori. Onda ćemo da spresek radimo. Kamen je kao standardno, vidite, overen. Šta već radi, ja ne znam. Ovde sam podelili smo pasulj, evo ga. Još nije počeo da se krčka, sad ću da promešam. Da spasimo. Imaćemo par dana sigurno. Koliko smo puno spremili. Vidimo se u nastavku. Pozdrav, braćo moja. Luka, komšo moj, da tebe nije bilo, šta bi se danas desilo sa... Bi se bacio pasulj. Ono je kupljeno za dva lonca, 7000, je li tako? Baš tako, baš tako. Mi smo podelili u šerpu, da. Ovde i tamo, kao što si nam ti dao savet. Da. Reci mi sad, radiš zapršku, da? Zapršku, da. Za onaj tamo, ovaj još nije gotov. Nije gotov, ovo u šerpu, onaj tamo kotlić, pravim zapršku. Zapržimo, stavimo jedno 10 minuta da se krška i to je to. Bravo. Da tebe nije bilo, mi bi bacili pare, iskreno tuđe pare, nisu naše. A to sve teo da nam upropasti ko? Draško. Bravo, majstor, i hvala ti na iskrenošću. Ne, evo to da ti nisi rekao, ja bi rekao iskreno. Da, ako je, nije problem, bre. Sad ćemo to da ispržimo lepo. Ti si spasio celu situaciju. I sreće što si naišao i ja sam te odmah zaustavio da te zamolim da nam pomogneš. Tu smo, šta treba, tu smo. Svaka čast, Luka moj. Jesi radio maturi? Danas nisam. Pa dobro. Danas sam odmorio. Pa jedan dan mora, brate. Malo presio, tušio, ubrio. Svaka čast. Jo, ja nisam se obrio. Kasnije u grad ide malo da se prošeta malo za drugarom. Ako. Negde se vraćamo na piće. Odlično. Deca te slušaju. Hvala Bogu. I hvala Bogu, niko od njih ne puši, ne pije. Ne. Lepo si ih vaspitao, što ja lično znam. Tvoja deca su najbolji u ovaj kraj. I ja to mislim. I slažem se. Ništa, Luka, ti si izvukao ovu veliku situaciju. Inače bi se bacile pare za sve. Za sve, Bogu. Evo, gotovo, sad idemo da stavim tamo. Možemo to da snimimo? Da. Hvala ti. Evo, zapruška. Okej, Luka. Opa. Šta imaš to iza neki, ovaj, jo, džipa? Ne, Rožini, to nema nikakve veze, ne, ja 7 godina nisam propao. A da, to je rezao da si bio lomao da... Opa! Kurac, brate. Ostavi malo tamo. Ne. Pravit ćemo drugu zapršku za tamo. To. Ima, braka. Ja, nema tanjira za sve, a? Podeli malo tamo, malo ovam. Ovo ću da podesim ima s kuću. Probać. Ja sam pojao onu, kako se već ulje na pljaštvo. Ja, Rođeni. Ovo će bilo da ponesi kuću, da ne znaš. Kaže on, ja ne mogu. Pa ja da sam pojao onu pljaštvo, ja ne mogu. To sam htio, samo... Nemoj da bude tu uređe. Kida, a? Beži, ispošte mi telefon. Da. Je li ovo Sugarska bila u Savi? Ne, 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 kako pasem, je. Pa, ćemo da prdimo, a? Je li, Luka? Tri dana, a? Momci, kako vam se čini zaprška? Ne čuju me, ali dobro. Još je zvanik. Uzmi, probaj, da li je dobro. Da li ima vigeto, da li ima ovo, probaj. Vegeta, aleva, paprika, bele, luk.
Uzmi ti, Luka, probaj, ljubim te, brate. Vegetu, dobro. Milane, donesi Vegetu. Idi donesi mi Vegetu malo. Draško, gde Vegeta? Ne, doleće Milan, Majstoru. Znači da se ne nervirate oko nekih nebitnih stvari. Sve, brak, porodica, to će doći kad tad. Jesu, skroz. Najbolje ide po džanu da jede samo, brate. Kad bi džanu... Da, iskušno, ako je... Co? Co, što ti po džanu, brate? A, što? Ja ću, brate. Aj, ljubite, brate. Evo ja ću... Aj, evo ti ja po džanu. Samo vas dvojica, brate. Sve. Ajde, ti ja. Džanđula, upusti. Znači, pasolj je fenomenalno. Reci mi, koliko mora još da se krčka? Samo još jednu 5 minuta, ništa više. Doveć ćemo je za 10 minuta. Ajde, zovi. Dobro, brate. Ajde, repolja. Gde da je nađu? Gde ću da je nađu? Trani auto. Dobro. Nemoj da stavite drva više. Ajde, coa. Da. Da vedemo čaru, brate. Ja ću da vedem za 10 minuta. Šta? Sok. Ajde tamo da vidiš koliko još treba ono tamo da se kuva pa da zapržim ja. Da. Kad si već tu, ljubite, brate. Sad ćemo da vidim i ovo. Kameni i dalje. Hrče. Gdje ti kašika stoji? Ili evo ću da vidim u vidušku, nije pravo, malo pravi si pravo u vidušku. Evo, imaš ovo, samo plak. Kako hoćeš, šta hoćeš? No, samo da vidim da li je gotovo pasalo. Okej. Mora još malo. Ovo mora još malo. Desetak minuta, sigurno, možda i jače. I manje. Jedno, 7, 10 minuta, kažete. Pa da, nek bude. I onda... Ovo je rakija moja. A, to nije rakija. Ja pijem ultru. Sad ćemo da pržim i ovaj pasulj. Svaka čas. I... Vidimo se u nastavku. Da. Hvala ti puno, Luka. Veliki pozdrav sve fane. Za sve.